ga malo slomio. Jeste vidjeli ovo? Može kratka izjava. Izvolite, izvolite. Šta je danas na dnevnom redu? Želeo bih da se izvinim svima, jer mislim da je došao da je... A vidiš po faci već da priprava trol. Ono, situacija izmakla kontroli, želeo bih da kažem... Mitroviću p***! Znači da povlačiš se, nastavljaš dalje, tako? Pošvanje, A što nisi htio na poligraf da ideš? A zbog čega si došao danas na ispitivanje? Zaboravio sam majicu, da, ima majicu, Mitro. Već puši kurac. Nije. Sačekat ćemo te. Jel zbog droge? Daj mi. Kakav budala, ja ne vjerujem. Čekaj, baka, prase, dva. Više na telefonu kad se ukuca ne iskače.